nani jo tukis. A nije, no, si. Ajde. Pa bom... Nek je halal. Drugi put bit će i za njih nešto, za uvijek. Možda da budete živi i zdravi, da će. Eto, to je od naših žena jedni, one su, malo sam za školu, ja sam, u Vikićku, hajra ko što ostane uzeti. Ja sam moj troske, da ti naša. Došao mliko i nemam da plati, ali brati, rekao da prkos, trebam nešto primim sa centra, ba jesi 7 maraka dobiva. Rekao pa će ja vam doći. A ja? Veli dobro, dobro, veli. Da neste i majka dobro. Rekao noste, brate. Pa će ja doći. A neka se došli bum. 10 maraka dam. Čekaj. Malo joj je 10 onda. Pa daj, ono je bilo 70 i turna mir na 100 maraka i čuti. Hajde. Ne, on sitni, čekaj ima. Hvala. Ima oko je sitni. Hvala. Nema na čemu. Pa ko nema. Evo još. Ne mi niko. Eto, ti si najstarija. Ovdje ja znam da Eksi. Meni je to nampalo na kamenci. I moram još, ako šta bude, ima još i u Vikići, draga Mišinica. Ima sirotnje koliko ti Bog hoćeš.